Evo, dragi prijatelji, vaš youtuber je bio u kupnji. Kupio si je tu nešto, piše Trust, mikrofon. Mico al rund USB, evo ga, tu je sve piše. I sad je to ćemo sve lijepo fino otvoriti, da vidimo o čem se radi. To mi je za studio. Zato sam to kupio, a i da kad ovdje snimam ovako nešto, pa da vidimo kako će to funkcionirati. E sad to trebamo lagano otvoriti. Jer ako mi to neće možda odgovarati, rekao je čovjek, možete to vratiti. I dobiti nazad novčiće. Dobro, zato ćemo sad biti nježni. Evo, to je jedno. Ok, tu nema više ništa. Evo, otvaramo. Ne znam zašto to ne ide. Aha, i tu ima neka naljepnica, ok. Znači, bio sam u tom dućanu, bila je gužva, katastrofa, jedan trgovac jadan radi, sav se razletio, ljudi samo ulaze, nema ti ko što objasniti, a ja sam inače tehnički jako loše stojim s tehnikom. Sin ima utakmicu, treba ići sa mnom da mi to objasni, nije mogu, evo sad ćemo to konačno izvući van, džum. Evo ga, to je ta stvar. Tu znači imamo sada nekakve upute, jako sitno piše, ali vidjet ćemo o čemu se radi. Evo, ovak fino izgleda, ima jako dobar kablić, fora je. Mogu reći da je baš fora, ima tripet svoj. Evo, sad ćemo to izvaditi. Znači, to će fino biti, ovo, kako je to dobro, odlično. Kabla ima 1,8, znači skoro 2 metra. I evo, to će biti, znači evo, nadam se da svima drago što sam to kupio. Nadam se da je drago i hodajući maliganima i skupljačima novca koji gladaju i svim tim razno raznim ovoga fenomenima i da je njima drago. Evo, dečki, bolje će se čuti zvuk kad snimam. Evo ga, dečki. Evo ga, pa ćemo ići u prirodu malo, evo, ovo mi je za studio. Vidjet ću kako će to funkcionirati, pa ćemo dalje pričati o tome. Evo, to je sad to.